U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Nadaleko čuvena priča evanđelska o bogatašu Lazaru. Gde imamo jednu scenu u kojoj vidimo gde se neki bogataš, čak mu se ni ime ne spominje, oblačaše u svilu, kadifu, sjajno se veseljaše svaki dan. A ubogi Lazar, sedeći kraj vrata tog bogataša, željaše da se nasiti samo mrvama koje pada ako se trpe se tog bogataša. Pa još se kaže da i psi dolažaku i lizaku rane njegove iz kojih je išao gnoj. Međutim, taj bogataš nije obraćao pažnju na ubogog Lazara. I kaže se da umre Lazar i anđeli ga odneše u naručje Avrama. A umre i bogataš i se hraniše. I onda imamo drugu scenu. U večnom životu Lazar u naručju Avrama, koji je u stvari drugi izraz za raj, za carstvo Božije, biva utešen, biva izlečen, biva obožen, preobražen, biva obogaćen Bogom. Jer kim drugim se možemo istinski obogatiti, nego jedino Bogom. A onaj bogataš iz plamenih muka u paklu, videći iz daleka kako blaguje Lazar u carstvu svetih, moljaša Avrama, praoca, da sam umoči prst u vodu i da mu stavi na jezik, da mu se rashladi. Ali kaže on, pošalji Lazar. I on i dalje, iako je prešao u večni život iz ovog privremenog, on i dalje ne shvata ništa. Ali baš ništa. Dakle, on, ne kažem, Avrame, oprosti mi, Lazare, oprosti mi. Nego ne, nego pošalji ti Lazare, neko on meni rashladi jezik. Kako to biva, da iako on vidi da je u plamenim mukama, a nema i dalje pokajanja. Pa biva po onoj reči, u čemu te zateknem, u tome ću ti i suditi. Dakle, ono što smo mi ovdje živeli, što smo jeli, pili, razmišljali, osjećali, onaj odnos koji smo imali prema drugome, prema bližnjima i prema Bogu, preneće se u večnost. I onom momentu, onom času smrti, u čemu nas smrt zatekne, mi ćemo takvi u stvari postati u večnosti. Ako nas smrt zatekne u ljubavi, radosti, miru, onda ćemo takav izraz duše, takav pečat naše ličnosti imati u večnom životu. Jer tamo nećemo imati više mogućnost da se promenimo. Biće mogućnost promjene za pravednike samo na bolje. Ali to tada više neće zavisiti od nas. Jer mi ovdje imamo mogućnost da se menjamo. A onaj pak, koga je čas smrti zatekao u gordosti, u sujeti, u nadmenosti, u mržnji, za njega je taj čas smrti bio kao
jedan iznenadni krik u kome se čovjek nađe kada ga zadesi neko zlo. I zamislite sad taj vrisak kada čovjeka zatekne čas smrti i on u tom vrisku ostane zaleđen, zapečaćen i pređe u večnost. U tom vapajnom vrisku gordosti, sujete, zlojeđenosti, mržnje, nadmenosti. U takvom vrisku je ovaj bezimeni bogataš prešao u večnost. I zato on više nije imao pokajanje, nije mogao da se pokaje. Jer ovde nam je dato da se menjamo, da se kajemo, da se popravljamo. I zato on ni ovde u plamenim mukama nije pokazao pokajanje. Nije tražio oproštaj od Lazara. I kaže njemu Avram, pa kaže, sjeti se, sinko, da si ti primio dobra svoja u životu svome, a Lazar zla. Sada pak on se teši, a ti se mučiš. I to je česta slika u ovome životu. Da pravednici stradaju, a grešnici blaguju. I često se mi, hrišćani, spotičemo od takve scene u životu. Kada vidimo da kriminalci, lopovi, ubice imaju sva bogatstva ovoga sveta. I sve im ide dobro. A vidimo čestite ljude, poštene, pravedne, kako stradaju. I to je velika promisao Božija, koja je za naš um nedokučiva. Ali u stvari u tome se ogleda sloboda naše volje. U tome se ogleda da Bog ne želi da sputa našu slobodu volju. Jer onaj ko hoće da pobožno živi u Isusu Hristu, bit će gonjen, kaže apostol. I to je za nas tako. I prošle nedelje čuli smo isto tako nešto. Ono je priča o sejaču i semenu. Gde onom poslednjem semenu koje je palo na dobru zemlju, na plodno tlo, kaže Gospod da su to oni koji u dobrom i čistom srcu čuvaju reč Božiju i rod donose, ali kaže utrp i jelju. Dakle, onaj ko hoće da njegovo srce bude plodonosno tlo za reč Božiju, on mora da podnese trpljenje. Da istrpi sve ono što ga snađe kada naiđe nevolja. A šta sve snalazi čoveka koji hoće da živi pobožno u Hristu Isusu? Pa snalazi ga opet ono ko reče apostola da nam kroz mnoge nevolje valja ući u carstvo Božje. Dakle, nisu to samo telesne, fizičke nevolje koje mi treba da istrpimo ako hoćemo pobožno da živimo i ako hoćemo da donesemo rod. Nego to je sve ono što mi vidimo oko sebe. Svu onu nepravdu koju mi vidimo oko sebe. Svu ono zlo. Jer onaj koji hoće da čini zlo, njemu smeta dobro. Dakle, zlom čoveku smeta dobro čovek. Nepobožnom smeta pobožan. Nesavesnom smeta savestom. Lošem smeta dobro. I onda onaj koji hoće da živi pobožno, on mora sve to da istrpi. Da istrpi uzdajući se u Boga. Kada kroz to trpljenje on u stvari pokaže da on veruje Bogu. I da tako projavi akt svoje slobodne volje. Jer šta bi to značilo kad bi mi unapred znali šta će se dogoditi i kakav će ishod nekog događaja biti. Kad bi mi napred znali promisao Božiju za svaku situaciju.
E pa onda bi mi iz tog unapred određenog znanja verovali. I onda bi na neki način i naša sloboda bila sputana, ograničena. Ali onda i naša nagrada ne bi bila velika. Jer naša nagrada je onda kada ne znamo, a verujemo Bogu. Ne verujemo u Boga, jer to svi kažu. Nego verujemo u Bogu. Verujemo njemu. Da iako je s ove premudrom promislu, koje je nas sakriveno, on dopustio neko zlo. Da će on ipak na taj način učiniti da se sve to okrene na dobro. Jer Bog hoće da se svi ljudi spasu i dođu na znanje istine. Ja, mi upravo tako projavljujemo svoje trpljenje, svoju veru, svoju nadu, svoje očekivanje, svoju postojanost, nepokolebljivost, svoju ljubav prema Bogu i svoju slobodnu volju, da poznamo Božiju volju na taj način. Dakle, ne znajući, ali budući sigurni da Bog zna šta radi. Jer se mi često ponašamo u ovom životu kao da ne znamo šta Bog radi. Pa ćemo mi sad njemu da objasnimo šta bi on to trebalo da uradi, da mu pokažemo kako to on treba sad ovdje u ovom svetu nas da rukovodi na putu ka večnom životu. I onda uzimamo stvar u svoje ruke, ujedno moleći se da shvatimo Božiju volju. Uzimamo stvar u svoje ruke, u isto vrijeme moleći se da bude Božja. Uzimamo stvar u svoje ruke, u isto vrijeme tražeći od Boga da nešto učini. A nemoj ti samo ništa činiti, i onda će Bog sve učiniti. Samo ga pusti. Jer mi na taj način sputavamo Boga. Dakle, vidite, Bog koji je svemoguć, svemoćan, on je nemoćan da sputa našu slobodnu volju. Ali vidite, mi svojom slobodnom voljom možemo da sputamo Božiju volju. Makar privremeno. Ako ne u konačnosti, jer je Božja volja da se svi ljudi spasu i dođu po znanje istine. I on sve upravlja ka tome. U tome se u stvari i ogleda to dopuštanje zla u svetu. Da Bog ispoštuje svačiju slobodnu volju. Dakle, i onoga koji čini dobro i onoga koji čini zlo. Samo s tim što Bog nikada neće dopustiti da zlo nadvlada dobro. I zato ima razne načine. Recimo, kroz prirodne stihije. Pa mi kažemo, pa eto, priroda je takva, to su zakoni prirode, pa najde zemljotres, poplava, oluja, grad. I ostalo. Ali sve to je Bog ustanovio, Bog uzakonio i ozakonio. I na taj način, između ostalog, jer te Bog sputava da se zlo toliko raširi da nadvlada dobro. I nikada to neće biti. I uvek će dobro nadvladati zlo u svojoj konačnosti. Međutim, ko hoće da čini dobro, onda neka ga čini. A ne da iznalazi izgovore, a kako on može, a ja ne. Pa ti ne možeš zato što si izabrao da ne možeš. To što si svojom voljom izabrao da nećeš, da ne želiš i da ne možeš. I tu nema kompromisa. E sad ću malo da budem dobar, e pa dosta sam bio dobar, aj sad ću malo da budem loš. Pa ću se ja poslije pokajati pa će me Bog spasiti. E pa da li će to tvoje pokajanje biti iskreno? Da li će biti istinsko? Da li će biti do kraja? Da li ćeš uopšte stići da se pokaješ, a da te ne zatekne čas smrti? To je veliki znak pitanja. I da vam kažem, kad bi mi znali čas smrti, ne bi se pokajali. Nego bi čekali do posljednjeg momenta, do posljednje sekunde, uzdajući se u milosrđe Božije, u ljubav Božije, u ljubav Božije,
pa bi grešili, grešili, pa imam još vremena, imam još vremena, imam još vremena. I onda čovjek, kad se tako zamisli, onda u jednom momentu samo se osvrne oko sebe i shvati da on više nema vremena. Ali da je u tom međuvremenu toliko ogrezao u zlo i u greh, da on više ne može ni da se pokaje. Toliko je u sebi ugasio taj plamen pokajanja, plamen greha, plamen ljubavi Božije. I onda mi koji hoćemo da živimo pobožno Hristu Isusu, moramo da znamo da ćemo biti gonjeni i da nam kroz noge nevolje valja ući u Carstvo Božije. I da, ako hoćemo da reč Božija u našem životu donese rod, onda da znamo da taj rod mora biti u njenju. Dakle, nemojmo očekivati sledeće. Pa eto, postim, pa molim se, pa ispovedam se, pa pričešćujem se, pa činim dobro drugima. Pa zašto se meni i dalje dešava zlo? Dakle, mi očekujemo uslugu za uslugu. Onda mi u stvari ne verujemo u večni život. I mi samim tim ne želimo nagradu u večnom životu. Nego hoćemo, ja sam tebi Bože ovde učinio to i to, daj ti meni sad ovde i mi smo prijatelji. E onda takav neće biti u naručju Avrama. Jer će on sve ovde već primiti. Svu platu svoju on hoće ovde, sad. U redu, izvolite. Ali to je vaš slobodan izbor, vaša slobodna volja. I nemojte kriviti Boga. Nemojte kriviti druge ljude. Za svoj izbor. Niko nama ne može nametnuti naš izbor ako mi to neće. A zašto dozvoljavamo da nam nameću? Pa zato što nećemo da stradamo. Zato što nećemo da podnosimo nikakva iskušenja i nikakve nevolje. I zato što nećemo ništa da istrpimo. Ne zarad drugoga, to je još i mnogo, nego zarad sebe nećemo. Ni zarad sebe nećemo. A zašto? Zato što ne poštujemo sebe. Zato što ne poštujemo svoje ljudsko dostojanstvo Bogom dano. A zašto ne poštujemo svoje? E to je sad pitanje za svakog. Kad odete odavde kućama, svi se lepo zamislite nad sobom i pitajte sami sebe. Zašto ja ne poštujem sebe? Zašto ne poštujem svoje ljudsko dostojanstvo koje mi je Bog dao? A onda krivim Boga za iskušenja, za nevolje. A ja sam sebe ne poštujem. To neka bude domaći zadatak svima nam. Jer Bog je nas stvorio za nešto više od ovoga, za večnost, a mi sebe srozamo. I onda one dve scene sa početka, neki bogataš, kome se njime ne pominja, sve je primio u svome životu. Ako hoćemo tako, u redu. Ali ne očekujemo ništa posle. Ako nećemo tako, onda budimo kao Bog i Lazar, koji je trpeo. Nije on roptao, nije on roptao. Eto, samo malo da uzme onih mrvica čisto, da utoli glad. I svo pouzdanje njegovo bilo i u Bogu. A onda druga scena, u večnom životu, za koji smo stvoreni, Lazar u naručju Avrama, koji je dobio svu utehu, iscelenje, bogatstvo, preobražaj, poboženje svoje ličnosti. I ovaj opet i dalje bezimeni bogataš, koji u svom kriku, u svom risku, besmisla, zatečen, zaleđen, zapečećen
i ostao tako kroz svu večnost, gledajući Lazara koji uživa sva bogatstva Boga u koga je verovao, koga je ljubio, koga se nadao i zbog koga je sve istrpeo u ovom životu. Neka mi dao Bog da zaista shvatimo da je naša plata na nebu, da je naša plata u večnosti, a ne ovde, jer da ovde budemo tražili, tamo ćemo je izgubiti. Bog vas